Zdravo svima i dobrodošli u moj najnoviji video. Kao što ste vidjeli po naslovu, za danas sam vam spremila mukbang, odnosno mukbang. Nije mi bilo od 1. januara na YouTube-u, znam da nisam dugo snimala, ali evo me sa jednim jako zanimljivim videom. Postavljali ste mi pitanje na Instagramu i na Snapchatu, već kad smo kod tih aplikacija, dodajte me tamo obavezno. Na Snapchatu sam najaktivnija. I ja ću sad odgovarati na vaše pitanje, ali prvo da vidite šta to jedem za danas. Vi se udobno smestite, uzmite vi nešto da grickate i krećemo sa odgovaranjem na pitanja. Evo šta ja jedem. Pohovana piletina i pomfrit. To je iz Ateljeja, obavezno čekirajte njihov Instagram i uzet ću nešto za piće. Samo eto da vidite šta jedem. Pitanje koje se najviše provlačilo i sve vas zanima jesu moji planovi za faks, šta planiram da upišem, šta ću posle srednje, gde ću da studiram itd. Kao što već znate, ja sam 4. godina srednje. I ovako, što se tiče mog fakulteta, još nisam odlučila koji ću faks konkretno da upišem, šta ću. Jer mene mnogo stvari zanima. Nije samo da se fokusiram na jednu stvar, da volim samo jednu oblast, već me svašta nešto zanima, mnogo oblasti. Tako da, dobre mesec dana sam bila zainteresovana za novinarstvo na političkim naukama. Sada mi se sviđa marketing i management na Singidunumu. A sinoć sam otkrila jedan interesantan smer na Fakultetu dramskih umjetnosti, a to je management u mediji i kulturi. Mene najviše zanima marketing. To je ono što bih željela da studiram i čime bih željela da se bavim. E sad, naravno da ja nisam odlučila šta će to da bude, koji će to fakt da bude. Zanimaju me i mediji, kultura, PR i svašta nešto. Tako da ću u tom smeru nešto da studiram, šta konkretno ne znam i u Beogradu ću studirati, isto je to bilo pitanje. Tako da, otprilike sam vam rekla šta me zanima, koje su mi interesovanja, tako da nisam onaj tip osobe koju zanima samo jedna stvar. I tu studiram. Već me svašta nešto zanima, mnogo stvari, pa ću se tako valjda odlučiti šta ću studirati. Da li voziš i kada si položila? Vozim. Položila sam 2020. godine u novembru sa svojih 17 godina. Ali nisam skoro vozila jer korona, nigde ne idemo, tako da. Dream job ili ti posao iz snova? Pravo da vam kažem, ne znam. Nije da nisam nikada razmišljala, ali opet vam kažem sva što me nešto zanima, pa ne znam što da može da bude. Volela bih da se bavim nekim javnim poslom, da budem javna ličnost. Jedno vreme sam htjela da budem stjuardesa, mada mi dalje to zanima. Šta te najčešće motiviše za obaveze oko škole, treniranje i YouTube-a? I još jedno pitanje je bilo, ako mogu da predložim neku knjigu koja me motiviše generalno u životu. E sad, odgovorit ću za knjigu. Ja ne znam da vam predložim neku knjigu jer motivaciju ne pronalazim u knjigama. Hoću da kažem da ne čitam te motivacione knjige, jednostavno sama nekako sebe motivišem za to što radim. Kako? Ne znam. E što se tiče škole, motivaciju dan danas nemam za školu. Mislim, za kako koji predmet, nešto što ne volim, nateram sebi, kažem Emilija, moraš to da završiš, to ti je obaveza, to ti je posao da uradiš, da naučiš za taj predmet i to. A što se tiče predmeta koje volim, to jednostavno voliš pa voliš, mislim, ne treba ti motivacija. Treniranje. E za treniranje, znate šta mi je motivacija? Rezultat posle nekoliko mjeseci treniranja. Kad vidim sebe, kako izgledam posle nekoliko mjeseci treniranja, kad vidim rezultate, boljitke i tako dalje, to me motiviše da dalje treniram, svoj izgled, kako napredujem. I eto, to je motivacija. Znam da je teško u početku ići u teretanu ili na bilo koji sport. Pogotovo kada niste fizički aktivni.
Ali posle nekoliko mjeseci, kada vi vidite kako je vaše telo, kako izgledate, i onda ćete voleti svaki put da idete u teretanu jer znate kako napredujete. I što se i tiče YouTube-a, tu me motiviše to što ja ovo radim iz ljubavi. Ja volim da snimam za YouTube. Volim da sam ispred kamere nekako. To sam želela od svog 6. razreda osnovne škole, a prvi video sam izbacila u 3. godini srednje. Toliko želim da se bavim YouTube-om i evo konačno se bavim, imam i svoj kanal. I još nešto što me motiviše pored ljubavlju prema YouTube-u jesu komentari, vaši komentari. Ja kad uđem u svoj video, svi komentari, bilo 5, bilo 10, bilo 20, bilo 2 komentara su pozitivni. Su komentari podrške, da se vama sviđa kako ja radim, kako montiram i tako dalje. To me motiviše što su svi moji komentari pozitivni i što svi koji me gledaju me podržavaju. Da li si zaljubljena i da li imaš dečka? Ne imam dečka, što znači da nisam zaljubljena. E, koje društvene mreže najviše koristiš? Instagram, pod broj 1. Zatim Snapchat i Pinterest. Na Instagramu sam non stop. Na Snapchatu izbacujem sve stvari koje mi nekako nisu baš za Instagram, u smislu manje me ljudi prati nego na Instagramu i sve su to ljudi koje ja znam, pa tako da na Snapchatu. I na Pinterestu često provodim vreme, mada nije to neka društvena mreža gde se ljudi dopisuju tako to, već te razmenjuju svoje ideje. Na TikTok nemam. I svi me pitaju kao, mislim, imam ja nalog na TikToku i 2 videa, ali nije da koristim TikTok, nije da provodim vreme tu, zato što mi se, ne znam, ne sviđa aplikacija. Navedi svoje 3 loše navike i osobine. Ne znam za navike da vam kažem, ali što se tiče osobina, 3 loše osobine. Jesu to što sam mnogo impulsivna, što mi je jezik brži od pameti, što sam u većini situacija kada sa nekim ne svađam, nego prepirim, ja sam svađalački nastrojena. Tako da, eto, to su mi mane sigurno. I to što sam neambiciozna i lenja. To 100%. Koje domaće youtubere pratiš? Ima dosta. To sam razmišljala i prije ovog videa. Samo čas. Naših youtubera, e sad kad kažem domaće mislim na hrvatske, bosanske i tako to, od naših srpskih ne znam, da vam kažem, retko koga. Pratim Aminu Efendić, Pave Eleza, Marko Kukulin. Često Niku Pavičić, xx2x, mada nju više na Instagramu. Ako se setim, ja ću montaži da vam ubacim neku. Čekaj, aha. Samo čas. Koliko dugo crtaš i od kada te to zanima? Ja od uvek, ljudi, crtam. Od malena, od kad kao dete sam uzela bojice. Od uvek. I od uvek sam pokazivala interesovanje prema crtanju, talenta prema crtanju. Prvo sam crtala po zidovima, pa po vratima. E posle sam počela da crtam po papirima. I šta je bilo pitanje i od kada te to zanima? Pa od uvek. I drago mi je što sam i u osnovnoj školi imala likovno i u srednjoj 2 godine, pa sam se još više razvijala kao umetnik, kao crtač. I drago mi je što sad, kad nemam više likovno u školi, ja i dalje crtam, sebi zadajem neke teme, razne tehnike koristim i tako dalje, tako da sam i sama aktivna po tom pitanju. Kojim sportom si se bavila i šta sada treniraš? Koliko sportova sam ja trenirala od malena? Prvo sam trenirala balet 3 godine. Išla sam na razne vrste plesova, pored baleta. Trenirala sam plivanje 4 godine, malo odbojku. Trenirala sam 1,5 godina boks i otkad sam krenula u srednju školu idem sam u teretanu, jer nije da nemam vremena, nego prosto i za nas nema toliko sportskih aktivnosti u Aleksandrovcu, pa idem u teretanu, tako da tu sam aktivna. Koliko ti je bitno da budeš popularna? Jako zanimljivo pitanje, to mi se sviđa. Ne mogu da
kažem da mi nije bitno. Ali nije to ono, wow, najbitnije broj 1 u mom životu da ja budem popularna. Mislim, da ja nisam htjela da budem viđena, da me ljudi znaju, da me ljudi gledaju, ja nikad ne bi snimala za YouTube. A sad da mi je popularno, da sam na prvom mjestu, nije. Već želim da svoj talent pokažem nekom, da ne znam, nešto što radim objavim, da ljudi vide. Ne u smislu da bi ja bila neka popularna zvezda, nego zato što volim da, eto, budem YouTuberka. Nije mi bitno. Ali kažem vam, ja da nisam htjela da budem viđena, da me ljudi vide, da nisam htjela da budem, da nisam htjela da se javno eksponiram, ja nikad ne bi izbacila video na YouTube i nikad ne bi objavila nešto na Instagramu. Tvoj omiljeni video ili videi. Imam. To je video noćna rutina, night routine, i to je skin care rutina. To su dva videa za koje sam se najviše potrudila. Za noćnu rutinu sam toliko editovala taj video i toliko kadrova je sniman. On je sigurno jedan od mojih omiljenih videa. I skin care rutina, sad ću da nađem još neki. Cijela playlista emisije Ona priča, zato što je to moj lični pečat i zato što je to nešto što sam ja napravila, stvorila, što mene opisuje. Naravno, to su i vlogovi, tako da eto, to mogu da kažem da su mi omiljeni videi. Kada bi imala priliku da promijeniš nešto u svom životu, bilo pre ili sada, šta bi to bilo? Pa što se tiče prošlosti, prošlost ne možeš da mijenjaš, pa ne možeš. A naravno da bi promijenila nešto, neke tužne situacije, loše događaje, nešto što mi se loše desilo, što nisam htjela, jer naravno svako bi to promijenio. A što se tiče sadašnjosti, ne bih ništa mijenjala. A što se tiče budućnosti, to itekako možemo da promijenimo. Milki ili slatkoteka? Definitivno slatkoteka, zato što ja krofne najviše volim da jedem. Krofne su mi omiljena poslastica. Koje su osobine koje po tebi treba da ima pravi prijatelj? Neću sad da vam pričam o odnosu kako je po meni normalan da imaju pravi prijatelji, a ne osobine, ali dobro, to je to. To prijateljstvo treba da bude iskreno, bez nekih tajni i iskrivanja. Trebate da imate odnos sa pravim prijateljom kao sa bratom i sestrom. Što to znači? Trebate da volite jedno drugo, dalje drugarica, drugi, nebitno. Nikad ne treba ništa da krijete. To treba da bude odnos bez nekih barikada, u smislu da vi se ne ponašate kao vi dok ste sa tim prijateljem, da kažete šta god mislite, da tu nema ljubomor i zavisti između prijatelja, drugarica, drugoga, sve jedno. To treba da bude prijateljstvo bez granica. Eto, to je za mene. Omiljeno alkoholno piće. Neću da kažem koje mi je omiljeno jer nemam, nego ću da kažem ono koje najčešće pijem u izlascima. To je belo vino. To je od skoro. Dugo sam pila ili votku ili tekilu. Ali sad je to belo vino, možete popijeti u velikim količinama da se ne napijete. Samo čas. Da li čitaš komentari ispod videa? To sam malo pre rekla. Čitam. I sve dok budem mogla da čitam sve komentare, dok budem vidjela sve komentare, ja ću čitati i odgovarati i lajkovati. I imam još neko pitanje, samo čas. Koju knjigu trenutno čitam?
što se tiče škole, to je Prokleta avlija, a ovako za sebe roman koji čitam jeste Guillaume Musso, Život je roman. Hashtag na Instagramu, kako znaš koji treba da se koriste i sve vezano oko toga, pošto ja se iskreno ne razumem u to. E pa, nisam ni ja do skoro koristila hashtagove, ali nekako uz pomoć hashtagova se trudim da sa što više reči, nekih fraza, opišem tu sliku. Bacit ću vam negde ovde sliku za koju sam ja koristila hashtagove i vidjet ćete koje sam koristila. Znači, trudim se da uz pomoć tih hashtag budite da što bolje opišete tu sliku, mada možete i nekoliko koji nemaju veze sa tim. Nekako ja mislim da hashtagovi služe za to da vam drugi ljudi koji prate te hashtagove lajkuju sliku i da dobijete možda neki pratilac više. Ali ja nisam iskreno primetila da se to nešto išta povećalo. Mada, kažem, do skoro uopšte ja nisam koristila hashtagove. Možda zato što nisam bila toliko aktivna na Instagramu i sad kad se bavim YouTube-om, gledam da svaka moja društvena mreža pored YouTube-a bude, da tu budem aktivna, da me dosta ljudi prati, jer ako hoćete se bavite javnim poslom, ne možete da zanemarite svoje društvene mreže. Dragi moji, ovo bi bilo sve za današnji video, za ovaj današnji MacBank. Nadam se da vam se svidio i da ste čuli odgovor na vaše pitanje. Prije nego što završim video, provjerite da li ste subscribe-ovani na moj YouTube kanal. Ako niste, obavezno se subscribe-ujte i u znak podrške lajkujte ovaj moj video. Pišite mi u komentarima šta vam se svidjelo, šta nije, ako imate neko pitanje, predlog za dalje video, šta god, pišite mi u komentaru. I vidimo se u narednom videu. Ćao!